Kad je trebalo kao da otkrijemo pol i radili smo taj test i mi smo rekli ok, samo će Teodora da zna, ovaj tetka, koji je pol. I mi smo bili tada na Zlatiboru, zove osoba iz te firme i kaže i ja dajem telefon na Teodori i sada mi odlazimo, bežimo u drugu prostoriju, ne želimo da znamo i Teodora se pojavlja onako sva uplakana. Jo Bože. I ja kažem u sebi, to je to. Nema šta, čerka. Znam. To je bilo tako. Sava je sve znao. Nekako ono, od početka biće ovo, biće ono, biće ono. I je rekao, čoveče, ako bude žensko, onda nešto nije u redu s tobom. Imaš neku intuiciju. Neka intuicija, da. Da, apsolutno. Ma ne, ubedim sebe prosto da tako mora da bude i to je to. A sada kada smo kod Teodore, kakva je Teodora tetka? Pa su, divna. Baš ona. Ovaj, jedva čeka uvijek i sad bila imala je turneju i često nije bila tu i ovaj, mi joj non stop šaljamo slike i snimke i ma, uživa i kad dođe obavezno po ceo dan je sa njom, peva joj non stop i svoje i tuđe pesme. Tako da ja mislim da je ona polako na uvodi u posao. E, bukvalno sam sad, to je moje pitanje, to sam htjela, moje pitanje sljedeće. Da li negdje okolina pritiska sada Teodoru da i ona postane uskoro majka i da stane negdje na taj ludi kamen? Ne. Pa i ne baš, osim brata. Ja ne. Kažem kao, ajde vrati. Jel bi ti želeo da se Teodora uskoro ostvari ulozi majke? Pa volio bih, iskreno volio bih, eto i zbog Doroteje da danas sutra ima onako brat ili sestru, približnji godina, da se druže, onako da mi baš srce bude puno. Eto. I ja i to želim što da, pre. Da, volio bih. Ajde, ja je dam još 2 godine. Još 2 godine. Vidjet ćemo, evo Teodora čula.